Spet miracle egg. Tako si. Pec je jaka raz princeska. Imam ljude za glas. Co? Čovjek je... Teško se od puta. Sada čovjek kaže ono, najteški. Čovjek kad ide ofer, teški. Kao da su uspeli da stignu kao da klikaju. Sad ću spati. Šta je ti toliko zi? I Petrova i uvijek ćemo spati, to je prijatelj. Da nisu stali na pumpi da ima da spa. Hajde vidimo kako mogu ja da stavim. Vrati se tebi baš ne znam. Kako će stati mene na prvu puntu? Sad mu se opet ovom spavati. Kako je euro na trucku? Da je uopće da opet uopće. Ene ga, ene ga. Brzo, brzo dok ga nisam popustio. Da prođe pola vremena.
Perché non sto più sentire. Passava chissà di qui. Non è pronto anche per tutto. Pa možda i on se zove Emrah, pa dobro, možda se on zove Emrah, napišao King, tako da napišu kao, tačka i Emrah, pravo. Emrah, samo Emrah. King, tačka Emrah. Pa daj, kažem, možda on samo napišao kao King, tačka, i on njegovo kao pravo ime, možda. Žrtvovah sebe, ali mislim, zbog samo na njega ne pip. Sad će njom da svirne jedno. Ajde bi jedno ga da proživi. Ajde, vidi da se njom. Call down in LA kid. Pa ti nemaš ni jednog bravlera, da li reći? Osim Leona. Pa ti nije. Ni krv. Pa ni ti. Ja vozim ovu jednu tistu cisternu. Cicada, ja nisam. Sve nešto pravo sam na cisteru, nigde ne, nigde ne, da se jedan negde isključio. Thank you.
Ух, вот я что вам покажу. Я настаю, где идем тачу на лаку смотреть. Могу я думаю, как резать. Смотри. Я хочу тост. Я имею гончение. Сад мне 60. Я чуть 55. Ну, 54. Так, еще тачу. Так, браво. Ну добре, він тут ставлю. Це третім покрімчення. Упс. Некілька дружок, я прийшла. Schade, da müsst ihr kaputt. 1000 Karren. 2000 Karren. Я вам
više ograničenje ovaj. Policijo, on malo treba dobiti. Sad nam prestati. I ovog? Var, ili 100? Jebe. Ograničenje 60. Pa onda imamo da ide 200. Ne. Ja sam vama trebao da se isključim, ali imam rekolaciju. Zatvarno vam. Rekolacija mural. Posle jedne stotine, da imamo kuda sada pravi. Sad je onak bliže, onako bi bilo onako da već je daleko. Tvarno. Što malo postiže. Ići ću ja sa gasom velikim da što prestane. Sad sa njom ide. Pa ne možeš. A da postavim drugu? Možda. Ima joj ona kofe. Ja piše kao će. Sad vidim da li ću ja opet morati nju da stavljam ovog ove druge. Ovde koji imaju ovaj firmu. Ako bude mogu, smio i ove što... Sam već nekoliko tur vozio s jednom istom biti. Ima je ovdje u ovoj firmi neki, da li mogu raditi? A da ne vozim s onom lupom. Nekoliko tura s jednom. Ja znam, nekoliko tura s jednom priku. Sam tamo nešto. Kako to mi ne zato? Sa kim to igraš, bre? S kogom? S kogom? S kogom? S kogom? Da, ovu. Drugu. Ova neka mi nije ispala, ne da bi stavi. Možda ova. Ona neće, možda ti. Neće ni jedna. Izgleda da moram da nastavim sa cisternom glupo. Ne, možda i ne moram, možda ovdje uđem sad. Meni ovdje...
Niemcy. Sad ja samo imaš neki kamioni i ovi kod mene neki, samo malo auta i malo kombija, jer dugo vremena se vozi na... Neće da radi. Nije, no, sad je mrak, znaš, sad ono, samo ovi vozače na malo preze. Čim ti pro? Nije, ma ne promisli. Piper je jak čovjek. Au! Niči kut! Arča pričar ono ranj. Sada je ga od neko moje isključenje. Šadu, to me sto kopal. To je zabudi. Ja što je to treba je. Na piču vodnej. Sad kod psa otvori. Konačno da se vrati sad ja. Kako ja dostavim ako nema u priklad, možda ovdje stane. Jura, znaš koliko para sam dobio? 10.813 lajkova. Moje cititav, epse. Ma to, totalno. Koliko sam dobio? Pa dobro. Neću. Sad ja moram rikavati. Samo da vidim, mislim ja još sam prikolicu. Nisam mislim. Sad ja sam sam. Ops, pa ću ja. Što si pisao? Bez. Evo, ovaj put neću ciste. No, ovaj put ću ovo. Bolje, evo ciste. No, možeš, evo možeš. Ej, sad, kada se do plepa. Ja sad ja vozim, šta? Kako mi je ulozi, ako ćeš?
da radiš na isti moj otkrivi, znaš? Ne znam, mi te vaziš što, u koju, vaziš ti na ovdje. Aha, ja vozim u najbolji. Ja cijelo... Ja znam kako dobro prikolice, brah. Da, gle, šta ja vozim, brah. Ja, ona sam kako vozim. Ima dvije, ona. Da, ima dvije prikolice. Okej. Samo ću sad na naprijed neki zaokret, hvala. To sam ti sad govorio. Razite... Ti ga sam se... A ona, morat ću ja da promijenim, izvini. Ja da je promijenim. Da, stići će meni opet puno dobro, nekad se zovu opet. Kamion, koliko to je teško. Jo, da sam ga ja zakucao, nisu prođu. Stvarno nije zezo se. Da, nije znao nikako. Je to bilo najteže da smija. Ja sam jednom učuću, što je mi rekla. Sad stopiram. Poslanje sliku kako ste crto. Ja sam sve popio. Ostalo... Sve. Jepa, ja sam sve ostalo. I to radim. Hajde, sam to podineš. Možeš i digi. Sad
zato što je najveća sveta baš nešto unutno veliki metr. Duga je vremena da se pa ne vrata. Moja nije. Gdje? Hoćka vam. Šta nekako, ispred otvorim vrat. Ja sam ipak više stvari.